Pozdrav, dragi prijatelji! Kao i obično, ja ću da napravim jednu nedeljnu prognozu, odnosno daću vam neke astro vesti vezane za narednu nedelju od 4.12. do 11.12. Polako se bližimo kraju ove godine i ulazimo u 2024. godinu. Svakako ću napraviti jednu veću prognozu šta nas to očekuje u narednoj godini, ali pored te prognoze koje će biti onako da kažem opšte karaktera i na mom YouTube kanalu, napravit ću jednu specijalnu online radionicu 23.12. verovatno u 19 časova. I evo na početku ovog videa želim da vas pozovem da se pridružite ovoj radionici. Ovde ćemo pričati o svim bitnim astrološkim stvarima koje ćemo imati tokom sledeće godine. Svakako jedna od najvažnijih stvari tokom sledeće godine biće ta konjunkcija, velika konjunkcija između Jupitera i Urana, što je sjajan jedan astrološki aspekt koji govori o tome da ćemo biti jako zainteresovani za astrologiju kao nauku, ali da će nam pored toga taj aspekt doneti na jednom mundanom nivou jako velike promene u svetu i to pre svega u oblasti finansije i ekonomije. Ja ću na toj radionici posvetiti pažnju svim važnim aspektima tokom naredne godine, eklipsama i drugim stvarima koje su svakako važne, kao što je i prelazak Jupitera u znak Blizanaca. Tako da naredne godine, već od 5. meseca, posle ove velike konjunkcije između Jupitera i Urana, imamo veliki prelazak Jupitera u znak Blizanaca i Blizanci, eto, mogu da se raduju i da se vesele. A bit će, kažem, i neki drugi tema. Tako da, evo, na početku ovog mog obraćanja ja vas pozivam 23.12. u 19 časova da se prijavite na ovu radionicu. Znači, ovde u ovom videu ćete imati mailove na koje možete da mi se prijavite, gde možete da se prijavite, kako bi mogli da učestvujete. Ta radionica će naravno, kao i ove moje uvek koje idu svakog meseca, malo obuhvatiti uopšte ta dešavanja vezano za prelazak sunca u znak Jarca, ali ipak je naglasak na velikim događajima tokom naredne godine. Takođe, želim da vam kažem, ja, evo kao što znate i pratite me svake nedelje, dajem te jedan pregled šta je to što možemo da očekujemo tokom naredne nedelje. Više puta sam rekla, evo sad ću da naglasim i reći ću vam zbog čega, da ja pišem moju hroniku neba za Kapa sajt i ovde ispred baš imam te 3 strane koje će biti objavljene na njihovom sajtu u ponoć, odnosno rano ujutru, sada u ponedeljak. Zašto vam to kažem? Pa dobila sam jedan interesantan mail od pratioca jednog moga koji me pitao da li ja prepisujem ili mene kopira neko vezano za neku moju prošlu nedeljnu prognozu. Neću da spominjem kolege koje nisam ni gledala, da budem iskrena, ali sam dobila baš 2 maila, pa mi je to bilo interesantno. I ja želim, evo da vam kažem ponovo, ja sve sama pišem, moja hronika neba se objavljuje na Kapa sajtu, dostupna je svima, ali pored toga ja volim i nekada je pročitam. Kao što znate, prošle nedelje je to bilo, pre nego što je bila objavljena, ja sam je pročitala, a nekada se držim nekih delova iz toga što sam napisala, a onda prosto kad ovako pričam iz glave ponese me neka tema i neka inspiracija, pa se nekada držim toga, a nekada odem gde me energija povuče. Ja mnogo volim da pričam o energijama i volim uvek da osetim u kom pravcu me povuče ta neka nit. Vi svi možete da to čitate, kažem, na Kapa sajtu. Uskoro će biti i moj sajt, znači vezano za školu Astro Academy White Lion koju ja vodim, tako da će ta moja nedeljna prognoza svakako biti i na mom sajtu. Ali eto, na YouTube-u uglavnom dobijete nekako premijerno ono što bude objavljeno. Tako da, ne kopiram nikoga, da li mene neko kopira, pa neka me kopiraju, nemam ništa protiv, ja sam potpuno mirna, ali eto, za sve vas, ako i vi naletite pa se pitate ko koga tu kopira, ja pričam ono što meni prosto dođe kao neka inspiracija, a nekad se držim zaista i toga što sam već i napisala. Sad bi ovako jedan pogled na narednu nedelju
obuhvatila sa jednom rečenicom da ovo svakako nedelja gde će nam Venera biti jako dominantna, zato što u ponedeljak, znači već 4.12. Venera prelazi u znak Škorpiona i sad ću vam reći tačno kada se to dešava. U 19 časova i 52 minuta napisala sam Venera će zakoračiti u senzualni znak Škorpiona. I to je svakako velika stvar, posebno za osobe kojima je Venera vladar znaka, kao što je znak Bika i znak Vage. Njihova vladarka prelazi iz svog znaka kojim vlada, iz znaka Vage, u znak Škorpiona, gde Venera nema neko naročito dostojanstvo, odnosno ima dostojanstvo izgona, što već i same te konotacije možemo zaključimo da Veneri nije uvek najprijatnije se nađe u znaku Škorpiona. I mi tu sad možemo postavimo pitanje i uopšte je to malo da se osvrnemo najviše na Veneru u Škorpionu, zašto njoj to nije prijatno? Pa pre svega Škorpion je jedan vrlo senzualan, vrlo erotičan znak gde su vrlo naglašene strasti, ali i velika nekad i ljubomora. I Venera koja prelazi znaka Vage na neki način ulazi u taj jedan svet i tajni i misterija, sve to vezano za znak Škorpiona, u veliku energiju, zapravo je mnogo veća energija u Škorpionu nego što je u Vagi, i Venera nekada zna prosto da se izgubi u svemu tome. Odnosno, u kom smislu da se izgubi? Pa nekada da toliko prosto ne obraća toliko pažnju na sebe koliko obraća pažnju možda na svog partnera, to bi bilo jedna možda stvar vrlo važna. Drugo, da tu nju povuku jako velike strasti. Sad, sama strast nije problematična, ali je problematična ako mi gubimo kontrolu i ako će ta strast da preraste u ljubomoru. A iz ljubomore lako može da se sklizne ka mržnji. I uopšte te jako naglašene strasti se najviše vezuju za ovaj znak koju generalno plaši najveći broj ljudi i to je, eto, meni isto vrlo interesantno kako se nekada ljudi u društvu Škorpiona malo isklanjaju, malo se plaše, neko više, neko manje. Zato što je to energija koja je izuzetno jaka i koja ako se ne kanališe, ne koristi kako treba, stvarno može da nas uvuče poput neke pumpe, jel tako, da nas proguta. Bukvalno imamo osjećaj da nas možda neki odnos, neki partner može potpuno da nas privuče i da nas omađija, maltene. Jer Škorpion ima tu jednu vrlo jaku magnetičnu moć da može potpuno da vam prodre u dušu. I Venera u Škorpionu naglašava sve te osobine, posebno kada su u pitanju emotivni odnosi. Vrlo često osobe koje natalno ima Veneru u Škorpionu, ja ih dosta znam, zaista su u životu prolazile velike krize, velike transformacije. I to je uglavnom išlo kroz priču odnosa, kroz neku patnju, kroz neku bol, kroz neko žaljenje. Jer ipak je i mesec kao planeta naših emocija, osjećanja u Škorpionu na 3. stepenu na znaku svog pada. Tako da obe ženske planete u Škorpionu imaju slabije dostojanstvo, a jake muške kao što je Pluton, kao što je Mars i kao što je Uran su izuzetno moćne i jake. I jako je važno sada kad će Venera da pređe ovaj znak Škorpiona da mi naučimo da pratimo svoje osjećanja, pratimo svoje emocije. Ne smemo nikako da zanemarujemo ono što osjećamo u sebi, u svom telu. Ono što nam dolazi moramo nekako da prihvatimo, da metabolišemo, ali ne smemo to da radimo iz stanje straha. Zato što u Škorpionu dosta postoji ta priča straha i nekog, da kažem, nekada i obsesivnih nekih strahova i fobija. Sad, ono što je i meni jako interesantno, i to sam i napisala u mojoj nedeljnoj prognozi, ako neko bude citirao, da znate da sam napisala, pre nego što Venera pređe u znak Škorpiona, ona će poslednji aspekt
sa svog 29. stepena vage. Taj 29. stepen vage prosto već govori o nekom kraju, o nekom završetku, nekom prelasku u neki novi svet. I Venera nam tu negde govori da ona prelazi iz tog svog sveta gde je ona vrlo lepa, s lepim manirima, gde je finoća, gde je kultura, gde je nekako njeno jako dostojanstvo, prelazi u taj jedan svet gde može da bude prilično klizav teren za nju i gde ona može da se oseti emotivno negde ugrožena, ali na tom 29. stepenu ona će pre nego što, kažem, zakorači u znak Škorpiona napraviti sjajan sekstil sa mesecom u lavu. I svaki dobar aspekt između Meseca i Venere je divan aspekt. Da li je to trigon, da li je to konjunkcija, da li je to sekstil, kao što će sad biti. I to nekako govori da su te dve ženske energije u jednom lepom balansu. Mesec u lavu svakako govori o tome da treba da smo ponosni na sebe ili na nekog koji je nama blizak i koji je u našem okruženju. I ja sam ovde napisala, to mi je tako nekako bilo tad neka inspiracija, da nas zapravo Venera sa tog zadnjeg 29. stepena podsjeća da ljubav uvek nosimo kao jedan ključ sa sobom, jer taj ključ zapravo može da nam reši svaki problem, odnosno da nam otključa neko rešenje nekog problema. I kao da ona želi da nas na to podsjeti da je ljubav kojom nam vlada, da je lepota jedina istina i da to uvek treba da nosimo kao jedno osjećanje lepote, zahvalnosti u svom telu i gde god da idemo i šta god da nam se dešava u životu, taj osjećaj sklada, lepote, istine će nam rešiti svaki problem ili će nam pomoći da mi svaki problem prosto nekako rešimo na što lakši i bolji način. I baš mi je to nekako lepo sa tog 29. stepena, kao da se Venera oprašta, naravno oprašta sa svog znaka vage, ona će tek za godinu dana opet da dođe u svoj znak vage, ali nas podsjeća, jer 29. stepen je vrlo mističan stepen, kažem, prelaza između dva sveta, da ne zaboravimo, a možda i ona da ne zaboravi, jer Venera vlada, kažem, pre svega odnosima, partnerskim odnosima, emotivnim odnosima, ali i svim drugim odnosima, kao da se i ona sama podsjeća da je najvažnije voleti i da je ljubav u osnovi svega i da smo mi na kraju krajeva satkani od ljubavi. Pa kad pređe u taj znak Škorpiona, gde će strasti da dominiraju, kao da je to njoj podsjetnik, da je te strasti ne povuku ka nekoj ljubomori, ka nekom strahu da će biti napuštena, jer upravo taj izgon Venere u Škorpionu nekako govori da se Venera plaši da će biti ostavljena, da će biti zaboravljena, da će možda biti druga u nekom odnosu partnerskom. I tu se rađa taj strah, ta ljubomora, ta neka posesivnost. I Venera sebe podsjeća, ali zapravo podsjeća i nas, da imamo to kao jednu istinu u svom srcu, da ne zaboravimo da je ljubav u osnovi svega. I po meni nešto najvažnije jeste možda to podsjećanje da je uvek važno pre svega voleti nekog najviše, a taj neko smo mi. Zapravo mi ne smemo da zaboravimo da volimo sebe. Mi jesmo ovde rođeni da imamo razne odnose, da imamo razne iskustva i sve što nam se dešava to je deo nas. Ali u osnovi mi smo ovde rođeni zbog potrebe svoje duše. Mi smo ovde zbog sebe, zbog nekog svog rasta i nemojte gurnuti sebe u drugi plan. Morate pre svega sebe voleti, sebe poštovati, sebe vrednovati. Jer onda će vas i drugi tako posmatrati i drugi će vas voleti. I ja zaista znam dosta ljudi koji maksimum daju drugima i zaista su jako požrtvovani i to može da traje ne znam koliko godina, ali uvek posle toga ima taj jedan osjećaj razočarenja da im ta ljubav, ta pažnja nije vraćena na pravi način. Zapravo oni nikada nisu ni možda očekivali da im bude vraćeno ili su se stideli da prihvate tuđu emociju, nisu znali, nisu bili otvoreni, nekako imali su to uverenje da oni uvijek treba da daju, a ne da primaju. Venera kao boginja i materializacije na kraju krajeva i tog jednog kruženja energije nas podsjeća da mi moramo ljubav da dajemo, ali da budemo otvoreni da ljubav primamo.
jer tek onda mi možemo da budemo zaista zadovoljni i srećni. Jer sve drugo, svako preterivanje na neku stranu, naravno doneće nam problem. Pa i to preterivanje u egoizam, recimo da samo mislimo na sebe, ako bi to bilo tako, mi ćemo opet da budemo u jednom trenutku vrlo nezadovoljni, jer takav stav naš će odbiti druge ljude. Znači, Venera vlada balansom. Njen najsavršeniji stepen i možda stepen najsavršeniji u celom zodijaku je 15. stepen vage, koji upravo govori o tome da moramo da budemo u balansu. I koliko smo otišli levo, toliko da idemo desno. Koliko gore, toliko dole. Koliko se dajemo spoljnom svetu, toliko moramo da budemo i unutra. Koliko volimo druge, toliko moramo da volimo sebe, svoju dušu. Jer, kažem, ipak smo se ovde rodili zbog nekih svojih potreba svoje duše. Eto, meni je ova nedelja, u jednoj rečenici, Venerina nedelja, vrlo kreativna i važna. Šta se još dešava? To je sve, znači, tokom ponedeljka, Venera i mesec bitnu poruku šalju, onda Venera prelazi, kažem, u taj vodeni znak Škorpiona i eto, Škorpioni, uopšte vodeni znaci, rakovi i ribe, imaće Veneru u dobrom aspektu sa njihovim suncem i sigurna sam da će im Venera doneti pre svega vodenim znacima, a zatim i zemljanim znacima jako puno ljubavi, nekog lepog zadovoljstva, ali čuvajte se preterane potrebe da kontrolišete drugoga. Nema drugih ljudi. Sve što mi vidimo oko sebe je projekcija nekog dela naše duše. Znači, vratite se uvek sebi, volite sebe, jer kad dovoljno sebe volite i prihvatate, vi ćete videti da i svi drugi ljudi nemaju problem sa tim i zaista nas negde i podržavaju. Narednog dana, 5.12. Venera će da napravi trigon sa Saturnom u ribama, znači obe su planete u vodenim znacima i prave taj lep trigon. Venera i Saturn u dobrom aspektu uvek govore o stabilnosti, o emotivnim odnosima. Generalno, ako govorimo o natalnoj astrologiji, svaki dobar aspekt između Saturna i Venere govori o tome da odnosi mogu dugo da traju i ako pričamo o braku, govori o trajnosti braka, ali ne mora uvek da bude brak, prosto to može da bude odnos koji traje, koji je nekako na osnovama poverenja i ljubavi i stabilnosti, a Saturn u dobrom aspektu sa Venerom govori o toj stabilnosti. Tako da je ovo svakako dobra priča, možda nije toliko priča vezana za romantiku, jer kakav god imamo aspekt sa Saturnom, Saturn nije planeta koja govori baš o nekim romantičnim stvarima, ali svakako daje stabilnost. I ja sad mislim da sam napisala, iako nisam napisala, hoću da vam kažem da o meni je nekako ovaj aspekt govori da će Saturn u narednim danima jako podržavati osobe koje su u odnosu gde imate poštovanje, gde imate ljubav i poštovanje i gde imate vernost. Jer Saturn jako voli tu vernost, tu jednu odanost i to je ono što negde on najviše i ceni. Tako da odnosi, partnerski odnosi koji su na takvim osnovama imaće zaista negde lepu budućnost i podršku od Saturna da mogu jako dugo da traju. A ja mislim da mnogim osobama i kad uđe u neki partnerski odnos, gde se zaljube, gde se razvije neka ljubav, je uvek to pitanje, barem meni kao astrologu, da li će to da traje, koliko će da traje, da li mi možemo da ostanemo zajedno dugo i tako dalje. Jer kad nekog volimo, mi onda i volimo da budemo sa tom osobom. Tako da je ovo stvarno nekako baš tako, taj aspekt koji daje tu jednu stabilnost i podržavat će sve osobe koje se tako i ponašaju prema svom partneru. Zatim dođe smo do srede. Sredu će 6.12. Posle punih 5 meseci, kako sam napisala, Neptun u ribama menja pravac kretanja i kreće direktno. Pošto je Neptun daleka, transcendentna planeta, Neptun kad krene retrogradno, on se dosta dugo zadržava u tom retrogradnom kretanju. Posle punih 5 meseci Neptun kreće direktno u svom znaku riba i ja sam napisala ova promena pravca donosi sa sobom osjećaj prosvetljenja i jasnoće u oblastima života gde Neptun ostavljaju svoj misteriozni pečat. Eto, sviđa mi se ova moja rečenica. Kao da se neka magla razilazi, da.
Neptun inače vlada svim tim skrivenim stvarima, maglovitim stvarima, nejasnim stvarima, jer on prosto je mađioničar, negde najveći. I kao da s ovim njegovim direktnim kretanjem mi ćemo imati osjećaj da stvari počinjemo da vidimo iza te magle, odnosno da se ta magla podiže kao što to često i bude u stvarnom svetu, imaćemo osjećaj da su nam neke stvari mnogo jasnije, da ih vidimo i jasnijim pogledom, da smo možda progledali kroz te svoje ružičaste naočare, odnosno da vidimo zaista negde svet onako kakav je on. E sad, kako ko vidi svet, opet zavisi stvarno kakve imate svoje unutrašnje naočare, ali meni je negde važno jer nam Neptun negde pokazuje da imamo mogućnost da se oslobodimo nekih iluzija i da stvari vidimo na jedan lep način i ispravan način. A ispravan način je svakako da mi vidimo da je ovaj svet, bez obzira kako ga mi vidimo i šta god da se dešava, ipak za čoveka vrlo podržavajući i da treba da imamo poverenja da će dobro uvek pobediti, jer Neptun najviše od svih planeta govori upravo o toj našoj najdubljoj veri, onoj unutrašnje veri, to nema veze sada sa religijom, to je onaj osjećaj naše duše da smo ovde sa određenim smislom i određenom svrhom i da smo zaista na pravom mestu u pravom trenutku. I to je jako važno. Zašto vam to govorim? Neptun kao planeta vlada iluzijama i vlada zavisnošću i vlada alkoholom i duvanom i narkoticima. I vrlo često ljudi koji ne mogu da podnesu svet ovakav kakav jeste, koji imaju potrebu da se povuku iz ovog sveta, onda oni prosto pribegavaju tim nekim mehanizmima odbrane i u tom smislu mehanizam odbrane vam je svakako i to da se napijete pa da vam svet izgleda ružičasto, nekakav kakav jeste, ali to je sve iluzija i to u krajnjem slučaju, jel tako, dovodi do zavisnosti i dovodi do propadanja, ali ne samo našeg fizičkog tela, nego i našeg duhovnog bića. I nekako, ali ljudi, to je jedan deo kojim vlada Neptun, ali Neptun iznad toga ima jedan potpuno božanski svet i Neptun vlada tim božanskim svetom gde borave anđeli. I zapravo, to je ta najdublja vera. Kada mi verujemo da je dobro u osnovi svega i da dobro uvek pobeđuje i mora da pobedi, šta god da se dešava, koliko god da nam neko zlo deluje jako opasno i da ne možemo da ga nadvladamo, ako smo dovoljno u veri, ono što se kaže, i verujući, mi možemo svaki problem da rešimo. I onda dobijamo i tu pomoć iz duhovnog sveta, da li je to pomoć od naših anđela, duhovnih vodiča, od same univerzalne energije, od samog Boga, ali mi dobijamo ono što nam treba zato što smo verujući. To je vera koja može da nadvlada sve. I vera zaista je uz našim srcima i mi smo svi negde verujući. Znate zašto? Pa zato što mi nismo samo napravljeni i stvoreni na planeti Zemlje, već mi imamo tu jednu božansku nit u sebi i mi smo vrlo jedinstveni, svako od nas sa svim svojim manama i vrlinama je neponovljivo biće. I to je ono što mi treba da osvestimo i da sebi govorimo ako se zaboravimo, kakvi god da smo, koliko god mislimo da smo pali ili da nismo dovoljno jaki ili da nam nešto ne ide, nismo ispunili nečije očekivanje ili svoja, mi smo jedinstveni. Nemojte to nikad zaboraviti i ja se radujem ovom zaokretu Neptuna zato što će on mnoge inspirisati da prihvate upravo to da imaju prava da svoj život kreiraju na jedan čaroban način kako svako od nas misli da treba i da imamo tu slobodnu volju. Znači, ta slobodna volja je naše božansko biće u nama i to je ono, ta slobodna volja nam daje mogućnost da biramo. Da biramo kako ćemo da živimo, da biramo kako ćemo da mislimo, da biramo kako ćemo da reagujemo u nekoj situaciji. Mi imamo slobodu izbora. I vrlo često imamo jako puno izbora. Ali da li mi to pravo koristimo ili ne, to je sad pitanje za svakog pojedinca. Ja sam ovde napisala
Najviše dobrobiti od promjena koji donosi direktni Neptun osetit će svi vodeni i zemljani znaci. Dobro, to naravno. I napisala sam, znači, da ovi znaci mogu da očekuju veću stabilnost u praktičnim aspektima života, uz mogućnost konkretnijeg ostvarenja svojih ciljeva. Da, svakako, nekako posebno ovi znaci vodeni i zemljani, vidite da imaju dobru podršku od Neptuna koji kreće direktno, a i od Venere koji prelazi u vodeni znak Škorpiona, i njima će to doneti stvarno negde mogućnost da naprave i neki dobar možda poslovni uspeh, ali uopšte jedan kreativan period. Inače, vodeni znakovi su najkreativniji znaci od svih znakova u zodijaku, i nekako sa Venerom u vodenom znaku i sa Neptunom koji kreće direktno, ja očekujem da će mnoge osobe koje su okrenute ka kreativnosti zaista imati jako, jako lepu inspiraciju. Sad, što se tiče četvrtka, u četvrtak, da, imamo samo dva aspekta, prilično miran dan. Mesec je u Vagi, u kvadratu sa Merkurom i u sekstilu sa Marsom. Ja sam tu napisala da, pošto imamo samo mesečeve aspekte, i naravno ovaj sekstil sa Marsom donosi jednu pozitivnu energiju i motivaciju da obavimo svoje zadatke brzo i efikasno. Pošto inače četvrtak pod vladavinom Jupitera, to je vrlo srećan dan, i mesec u sekstilu sa Marsom koji je u Jupiterovom znaku Strelca, svakako negde govori da ćemo biti dobro motivisani, pozitivno raspoloženi, pozitivno motivisani, da sa lakoćom ostvarimo sve svoje planove i bilo šta završimo što treba tokom tog dana. Tako da, verovatno ćete biti jako produktivni. Ako treba da završavate neke velike posle, slobodno izvršavajte, ići će vam to od ruke. Ako je to, pošto je mesec u Vagi, ako je to nešto vezano za partnerske odnose, i tu će da postoji ta jedna lepa energija strasti i ljubavi. Vidite, mesec u svakom dobrom aspektu sa Marsom daje jaku emotivnu bliskost, ali i jaku seksualnu energiju. Znači, mesec prosto traži bliskost u emotivnim, u seksualnim odnosima, i to je onako baš jedna ženska priča, opet, čim je mesec uključen, i zaista je jedan dan kada smo onako svesni sebe, svesni svoje snage i onoga što mi negde želimo, i ne stidimo se da to prosto negde javno i kažemo i da živimo tako. Tako da je ovo prosto jedna odlična priča i za profesionalni uspeh i za bilo koju drugu vrstu uspeha. Da ne zaboravim da kažem, ovde to nisam napisala. Svaki dobar aspekt između meseca Marsa je odličan dan, odnosno to vreme je odličan za bilo kakve poslove vezane u kući. Znači, pošto je mesec i naša kuća, naš dom, to je odlično i za renoviranje i za sređivanje. Možete da okitite vašu jelku, možete da sredite po kući sve, možete pozovete neke majstore ako treba da uradite neke prepravke pred Novu godinu. Zaista je to uvek dobra energija i za takvu vrstu poslova. Sad, u petak 8.12. Mesec sekstil Sunce, a Merkur trigon Jupiter. Četvrtak i petak zaista onako jedna jaka energija, pa i subota, ta 3 dana vezana su prilično dobra, i mislim da možda vi treba da završite neke poslove i da organizujete neki odlazak na putovanje. Recimo, baš ovaj Merkur u trigonu sa Jupiterom u petak vam daje odličnu mogućnost da rezervišete neko dobro putovanje za Novu godinu ili posle Nove godine, i ja vam savjetujem da se bavite sa time ako planirate, zato što možda ćete naći neki dobar popust, rezervisat ćete dobar hotel ili prosto nekako te stvari vezano za edukacije, za putovanje će nam ići od ruke. Bićemo vrlo mudri, pošto je to u zemljanom znaku, vrlo praktični, Merkur je u znaku Jarca, a Jupiter u znaku Bika. Znači, praktični smo i eto, onako, baš će nam ići od ruke, možda i je to dobar dan i za neku veću kupovinu.
nećemo tog dana preterivati, bit ćemo i prilično dobro, što se kaže, znaćemo lepo da iskombinujemo lepo i korisno i kupiti neke lepe stvari koje su i nam potrebne, koje su praktične, ali bit ćemo zadovoljni sa tom kupovinom i to je važno da razumete. A kažem slobodno, ako planirate negde da otputujete, gledajte da to tako, četvrtak i petak vam budu rezervisani za takvu vrstu poslova, zato što smo u nekom dobrom raspoloženju i čim smo mi pozitivni, čim se mi osjećamo zadovoljno u svojoj koži, onda nam i dolaze lepe stvari. Jednostavno nismo u sukobu sa tom energijom, nismo u sukobu sa energijom dana, nismo u sukobu sa drugim ljudima i onda sve ide mnogo lakše. Znači, slobodno, četvrtak, petak, subota, planirajte neke kupovine, idite u kupovinu, planirajte putovanja, planirajte neku edukaciju i sve je to super. Sad, što se tiče kupovine, gledajte da se suzdržite od toga u nedelju, 10.12. zato što ćemo u nedelju imati dve opozicije. Mesec u Škorpionu će biti u opoziciji sa Uranom u Biku, ali ono što je po meni mnogo značajnije je to što će Venera u Škorpionu sada napravi opoziciju sa Jupiterom u Biku. I kad god su Venera i Jupiter u izazovnom aspektu, mi bi trebali da se suzdržimo od neke kupovine. Zato što nas taj aspekt lako vodi da potrošimo više novca nego što smo planirali. Taj aspekt lako vodi do preterivanja. To može da bude posledica toga da se mi negde emotivno ne osjećamo dovoljno zadovoljno, frustrirani zbog nečega i onda ona ženska bolest, najbolje da to lečimo sa nekim šopingom ili ćemo da idemo da menjamo frizure i tako dalje, nešto radimo, ali imamo potrebu prosto da potrošimo malo više novca, zato što i Venera i Jupiter govore o novcu i gledajte da se suzdržite što se toga tiče. I ja sam to napisala. Takođe sam napisala da samo sekund, baš to, da budete oprezni s troškovima, jer ova konfiguracija lako može dovesti do preterivanja u potrošnji. Međutim, još jedna stvar je tu bitna. Kad god su Venera i Jupiter u izazovnom aspektu, to je prilično, mi kažemo u astrologiji, aferoidni su aspekti. Šta to znači? Pa lako može da dovede do neke afere. Recimo, do nekog ljubavnog odnosa neplanirano. To bi bila afera, a da mi već imamo partnera. Tako da, gledajte da se ne bavite tim stvarima. Nemojte da kvarite dobar odnos sa svojim partnerom. To naravno može da donese, recimo, nezadovoljstvo baš po pitanju finansija, da smo mi nezadovoljni, evo i da kažem kraj godine, pa smo možda planirali neke veće kupovine, a onda se negde zabrinemo da nemamo dovoljno novca za to ili da ćemo potrošiti više i rađa se taj jedan osjećaj nezadovoljstva, odnosno kao da nam nije dostupno to što smo sve isplanirali. Venera i Jupiter nikad u izazovnom aspektu ne donose neke mnogo teške stvari. Nemojte se nikad brinuti, ali prosto donose taj jedan osjećaj nerealnog očekivanja, nerealnih nekih troškova i za to je važno da obratite pažnju. A kažem takođe, pošto Jupiter generalno, to je priča Zevsa, znači gledajte ipak da budete verni. To je ono vrlo bitno. Znači nemojte da ulazite u neku svađu sa svojim partnerom zbog toga što nemate dovoljno novca, nego gledajte da razumete da je takva trenutno atmosfera na nebu, da će sve one osobe koje imaju izazovni aspekt između Venere i Jupitera možda upasti u tu zamku da se brinu zbog nekih troškova i zbog nekog novca, a onda to lako vodi u svađu. Znači, zbog toga nemojte da nasedate na to, a takođe, pošto je tog dana, ko što vam rekoh, i mesec opozicija Uran, svaki aspekt izazovan aspekt između meseca i Urana lako vodi do nekog stresa. Tako da nedelja je po meni najbolja da se provede negde u krugu porodice, da bi vi lepo budete ušuškani u vašoj kući, da se bavite vašom porodicom, da se ne izlažete nekim troškovima i da prosto pustite, da provedete dan čitajući nešto, gledajući televizor i opuštajući se. Jer ipak je nedelja dan za odmor, znači
nemojte da sebe izlažete nekom nepotrebnom stresu, pustite da to prođe, već od naredne nedelje ćete se osjećati mnogo, mnogo zadovoljnije i onda idite lepo u kupovinu i sigurno nećete pogrešiti. Ovako, možda kupite nešto što vam ne treba i onda budete ljuti, onda se posvađate sa partnerom, jeste potrošili više novca nego što je planirano i tako dalje i tako dalje. Znači, nedelju gledajte da ste tu za svojim stolom u svoju porodicu. Nedeljni ručak je ipak velika stvar da se okupite i da uživate u svom domu. A sreda, četvrtak i petak su vam stvarno sjajni dani i da planirate neke kupovine, da uplatite neko putovanje, da završite sve te poslove tokom naredne nedelje kako bi stvarno za taj vikend mogli da se opustite i da uživate. Eto, dragi moji prijatelji, ovo je bila moja nedeljna prognoza, čitala sam mojih papira i za sve vas koji se pitate da ko koga kopira, nemam pojma, ja nemam vremena to da pratim i nije mi važno. Također, evo još jednom da vas pozovem na specijalnu veliku online radionicu koja će biti posvećena svim stvarima fenomenalnim koje će nam se dešavati tokom naredne godine. I za kraj, bez obzira kako god da nam se ovaj život i ovaj svet u kojem živimo čini da je nepravedan, da se dešava svašta što ne volimo da vidimo i ja sam to pričala pre, svakako to jeste tako, ali ipak treba da razumemo da smo mi našim izborom, našom dušom birali da se rodimo u određenom okruženju, da kažem pre svega u jednoj porodici, u jednom društvu, u jednom vremenu i da su sva ova iskustva koja nam se dešavaju nama bila potrebna pre svega za neki naš unutrašnji rast. I nema ništa oko nas što već nije u nama, zato s ovom Venerom u Škorpionu prihvatite sebe takvi kakvi jeste, sa svim svojim manama i vrlinama, jer tek onda kad prihvatimo i ono što nije dobro, mi na tome možemo da radimo. A sve dok mi odbacujemo ono što nije dobro, mi to onda i ne vidimo. I onda se pitamo, pa ne, ja nemam taj problem. Ne, verovatno ako imate problem u svom okruženju, problem s drugim ljudima, problem je u vama. I ovo je fenomenalna stvar da sa ovom Venerom u Škorpionu mi negde transformišemo i menjamo i iscelimo sebe. Toliko od mene, a mi se uskoro čujemo i vidimo ponovo i pravit ću i neke druge videe koji su malo drugačiji i gde će biti neke druge teme. Do tada pozdravljam vas i vidimo se. Ćao!